Nalazimo se na licu mesta ovde, gospodine Zlatkoviću, gde se izvode radovi. Kao što mogli da saznamo, vi ste u saradnji sa pre svega direkcijom za izgradnju naše opštine, a potom i javnim preduzećem vodovod i kanalizacija, organizovali jedan pozamašan posao da se najpre izmesti deo dotrajale vodovodne mreže, a onda i da se krene sa asfaltiranjem ulica ovde u selu. Pa evo, ovo navodimo kao jedan primer dobre prakse saradnje između saveta mesne zajednice i javnih preduzeća u našem gradu. Kako je to počelo? To je počelo na inicijativu, znači, direkcije za izgradnju. Januar mjesec ove godine imali smo sastanak gde smo dogovorili, znači, asfaltiranje nekih 3000 metara kvadratnih asfalta u mesnoj zajednici Gračci za 2015. godinu. Mi kao mesna zajednica osjećali smo odgovornost da pre asfaltiranje tih 3000 kvadrata sprejemo teren na pravi način. Imali smo tu problema sa održavanjem vodovodne instalacije na ta dva kraka. Jedan smo završili aprila mjeseca, ovaj krak završavamo sada u junu mjeseca. I imali smo dosta kvarova na tih mestima, pa smo smatrali da je odgovorno i da pokušamo da smognemo snage da izvršimo zamenu tih cevi. Zahvaljujući javnom preduzeću vodovodne kanalizacije i direktoru Zoranu Nikoliću, mi smo udružili sredstva 1:1. Mesna zajednica je preuzela na sebe odgovornost da izvrši iskopavanje i zatepavanje te instalacije, dok je njihova obaveza bila, znači, obezbeđivanje materijala i ugradnje tog materijala na licu mesta. Ovo, dakle, mesto ovde i rov, zapravo, da će se položiti nove cevi, to su uradili meštani sela. Da, mesta Gračci. Koliko je ukupna vrednost radova? Ukupna vrednost radova za ova dva kraka je oko 1 milion dinara. S tim da smo mi uspeli da ušparamo neka sredstva, tako da smo, recimo, iskopavanje izvršili sami. Iskopavanje po jednom kraku je nekih 50.000 dinara. S druge strane, udružili smo sredstva sa javnim preduzećima i organizacijama, tako da su oni isto izašli u susret za nekih 130.000 u prvom kraku i u drugom kraku nekih 78.000 dinara. Tako da smo i tu dosta šparali sredstva. Da li će ovim poslovima biti u potpunosti sanirana vodovodna mreža u selu ili još predstoji da se radi? Na kritičnim mestima da, s tim da uvek ima posla i uvek imamo zahteve za poboljšavanje kvaliteta mreže, ali prioriteti za ove godine su, znači, ova dva kraka koji smo upravo danas završili. Dobro. Da se vratimo na asfaltiranje. Koliko... Ja sam mogu da primetim da ovde u selu brojni lokacije nisu asfaltirani. Prilaz jeste i selo je jako lepo, pogotovo je prilaz ovde kod crkve, koji je vrlo lep, prijatan, uređen, ali ovde u ostale ulice u selu nisu asfaltirane. Kakva je situacija zapravo, vi to bolje znate? Što se tiče situacije asfaltiranja, znači ukupna vrednost asfaltiranja ulica... Ovo sad što predstoje, tako? Ne, ukupno, od svih ulica i sokaka u Gračnici je nekih 21 milion dinara. Vrednost, odnosno nekih 10.000 kvadratnih metara. To je veliki posao. To je veliki posao i to ne može za jednu godinu da se završi, to mislim što je toga. Dogovor u direkciji januar mjeseca ove godine je bio da ove godine asfaltiramo 3.000 metara kvadratnih u vrednosti od nekih 6 miliona dinara. A sredstva su obezbeđene u rebalansu budžeta negde marta mjeseca ove godine, tako da mi očekujemo u toku ovog leta, eventualno jesenas, da krenemo sa realizacijom toga. Da li će to biti upravo sada ova ulica ovde gde se postavlja vodovodna mreža, dakle gde se skreće od crkve, od česme, naniže prema selu, ti sokaci, dakle prema Dag Banjici? Da, to je glavna ulica, da kažem, u Gračnici. Od mosta do mosta, od, znači, doma kulture našeg, znači, početka asfalta, pa do prema Banjici i preko puta reke, znači, od mosta do mosta, to je nekih 800-900 metara dužnih puta, puta 3 metra, znači nekih 3000 kvadratnih metara imat će masa. To je sada u prvoj fazi ono što planirate. Ta vrednost radova smo spomenuli. Vrednost radova 6 miliona dinara.